Pa ja kažem, eto, recimo ovakvi trenuci, pošto naravno samo od pisanja, što kažem, naravno, to nije nikako žaljenje, to je za mene potpuno normalna stvar, od pisanja se ne može živeti, može da živi neku ko piše na jako velikom jeziku, u smislu populacije koja čita i tako dalje. U ostalom, bilo bi krajnje pretenciozno, pored slučajeva kao što smo imali, mislim, našeg Nobelovca, da ne pričamo Milošu Crnjanskom, Kišu, Pekiću, bilo kome, koji su ljudi naravno imali, mislim, Doris Sekulić, svakome, jel, koji imaju svoju normalnu profesiju, pored toga pišu za što pišu, mislim, biti pisac, samo pisac je zaista privilegija, kažem, u nekoj jako velikoj kulturi sa nekim brojem prodatih knjiga u 200-300 miliona primjeraka ili tako nešto, pa da čovjek može iz toga da se izdržava. Dakle, to nikad nisam se ni nadala da će da se desi, nije se ni desilo. Ono što čini lepotu ovog, da kažem, bavljenja pisanjem, da ne kažem poziva, jer ja baš nisam osetila baš neki poziv da budem pisac, kao što mnogi autentični pisci jesu i bez pisanja ne bi mogli da žive. To što čini lepotu bavljenja pisanjem je zaista kontakt sa čitaocima. To su ljudi koji dođu da učestvuju, ja vrlo rado idem na književne večeri, da učestvuju, da kažu neko svoje mišljenje, ponavljam da uopšte popričam o literaturi, uopšte ne moraju da budu moje knjige. Znači, čitaoci su oni prvo koji knjigu, koja je do tada jedan običan predmet, tek kad uzmu u ruke i kad raskrila njeno značenje, u tom takođe veoma kreativnom činu, koji je čitanje, da kažem, jednako kreativan kao što je i pisanje, tek onda knjiga dobija svoj pravi ontološki status koji treba da bude. Dakle, čitalac je mera, razlog, mislim, mera knjige, razlog njenog postojanja, i ako čitaoci presude ili uzimaju jako puno vašu knjigu iz biblioteke ili to, nema većeg svakodnevnica u smislu savremeni život. U najvećem delu romana jedan deo se odvija bukvalno maltene u trenutku kad pišem, a u trenutku izdavanja knjige to bude godinu ili dve dana ranije, na primjer, da se završi tema romana, a ti neki povraci hronološki u prošlost takođe se poklapaju sa nekom mojom mladošću, pošto taj period jako dobro poznajem, naravno 5, 6, 7 godina ne čini mnogo, nego hoću da kažem, to je znači otprilike raspon onaj u kome sam ja živela ili eventualno naravno postoji kao da se ništa nije dogodilo period, na primjer, naših dedova ili tako nešto, ali to sve onako uzgred, uglavnom su to savremene teme i da naravno, mislim, bilo da je knjiga ispovedna proza ili da je pripoveda, kako se to danas u savremenoj teoriji književnosti kaže, sve mogući pripovedač i sve znajući pripovedač, onako malo ironično, to je stvarno svako pisanje, bar po meni, i to ono što tražim kao čitalac, a pokušavam kao onaj ko knjige piše, treba zaista da bude poniranje u psihologiju tog junaka, zato što bez obzira na sve eksperimente koji se sprovode u domenu književnosti, koji su naravno krajnje pohvalni, kao što smo imali jedan veliki nalet, osim Joyce-a, koji je promenio književnost svojim poniranjem u subjektivnost, a posle smo imali jedan veliki talas latinoameričke književnosti, mislim i na Markesa i na Borgesa i na Ljosu i tako dalje, to je znači jedno neverovatno poigravanje vremenom i to je potpuno razbilo strukturu, recimo, romana na najlepši mogući način. Međutim, u sva ta neka, da kažem, igranja forma mene kao čitaoca uvek zanima da me zaintrigira i moj intelekt i da osetim da je ispisano jednom veštom rukom majstora, ali uvek tražim i emociju. Znači da je podjednak udari ono što ja kažem i na um i na srce. Tu neku ravnotežu tražim i ja u romanima, a nadam se da ostvarujem i ja u svojima.